ja sam Nata Popović, ko pacijent svom bivšem suprugu u neuspelom lečenju. Ali sam ja nastavila individualno svoju terapiju kod doktorke Dane, gde sam uspela u mnogim stvarima kao i svi ostali, gde se sada nalazim na klubu. Bila sam mesec i po dana odsutna kako se ovo sve dešavalo, bilo mi je jako teško, ali bila sam 220 km od Beograda. Samo eto tako, uspela sam da napišem u priču da danas dođem. Tmurni oblaci nad Paunovom. Napravili se tmurni oblaci nad našom drugom kućom u ulici Pauna 2. Zolokrutno stoje, nikako da se raščiste i odmah. Loše vreme već nekoliko godina, a sunca nigde. Isterala nas oluja napolju, na ulicu, u strahu da li ćemo nastaviti naše lečenje, druženje i pijenje znanja od naših terapeuta. Ova zgrada jeste prošla, duh vremena je nagrizao, ali ona je za nas najviša. Naš drugi topli dom, van doma, uređeno dvorište, drveće, cveće, fontana, klupe plave boje. Svaka ljutka odeliti sebe u ovu oazu, sreće, mira i spokoja. Na prve veće pukotine na zidovima obratili smo se nadležnima, ali odziva nije bilo. Sa našim terapeutinjom doktorkom Danom u prostorijama kluba više puta smo razgovarali o namerama da nađemo neko rešenje, često zbunjeni različitim informacijama koje su dolazile s polja. Naša Dana kada uđe kod nas na klub, kaže nam: imam jednu dobru i jednu lošu vest. Znamo da je vezano za našu kuću. Nastane muk. Svi je pažljivo slušamo, nadajući se najbolje. Ovog jula gospodnjeg izbačeni smo na ulicu. Gradska inspekcija je zabranila dalje lečenje u ovoj uslugu. Šok, neverica, ružan sam i ubrzo zamenila potreba za očuvanjem našeg doma. Odlučili smo se za protest i sve mirne načine kako bi prokrčili put i vratili se tamo gde pripadamo. U nekom trenutku oglašava se ministarka zdravlja, govoreći da smo razmaženi, ali zdravstveni čelnici ne razumiju da nam je potrebna naša Paunova sa klubom koji se zove Pauna klub. Ne shvataju da mi ne vidimo da li je neka lokacija atraktivna ili isplativa, već da nam je Ivanjička šuma koja je u blizini deo važnih usluga, zajedničkih aktivnosti, šetnje, prirode. Iako daleko od Beograda, razočarana je sa vrlo malo snage odlučujem da pišem, da ne odustajem i ne padam. Kako sam jednom spašavala svoju decu, sebe i svoju unuku, borit ću se dalje udruženim snagama sa našim klubašima, pacijentima kojima je uskraćeno pravo na lečenje i našom doktorkom Danom. Vidimo se uskoro u Beogradu, kao što smo se danas videli. Tada sam se i pridružila u protestima u velikoj nadi za očuvanje Paune.